majke, idem u šoping posle časova. Hoće neko sa mnom? Naravno, Amina, hoću ja. Spremna sam da preskočim sve časove i odem u šoping. Zdravo, Čak! Zdravo, devojke, uđite. Hej, devojko, ne mogu te pustiti unutra. Samo učenici smeju da uđu. Evo, Čak i piše. Samo učenici smeju da uđu. Kako misliš učenici? Ja sam učenica takođe. Jesi li? Nisam te ranije viđao. Pa Čak, bila je prehlađena. O, bila je prehlađena. Onda idi kući. Bakterijama nije mesto na kampusu. Čak, ti ozbiljno. Pusti je, kasnimo na čas. Hajde Čak, muka nam je od tebe. Ako nas ne pustiš, reći ćemo Maksu da igraš Brawl Stars na poslu. Ne zanima me, neće vam verovati svakako. Hej Čak, šta se dešava? Pogodi šta, Mandy, neće pustiti Milanu na kampus. Kaže da je bolesna i da će nas zaraziti. Zapravo, Čak je u pravu. Ako si bolesna, ne smeš ući u školu bez odobrenja. Molim vas, pustite me da uđem. Sve vreme mi se ide u toalet. Čak, molim te, otvori vrata. Nešto si zaboravio, Bubble. Imaš toalet za učenike, ovo je samo za mene. Čak, molim te, neću stići na drugi sprat. Zar ne čuješ? Ovo je samo moj toalet. Okej, idem na drugi sprat. Milana, idemo! Hej! Odlično, Čak, obmanule su te. Kako to misliš? Šta kako? Ove tri su ti pobegle. Pobrinuću se kasnije za njih. Pitam se da li si ikada i bio policajac. Stigao sam u toalet. Bilo bi smešno da nisam. Uđi. Ko je tu? Samo se zaglavilo. Sada mi reci zašto si sve lagala da si ti uništila reket. Treneru Keti, niko zapravo ne voli teniserke. Mislila sam da će me poštovati. Opa, ima novih informacija. Niko ti nije tražio da to priznaš. Pa, ako želiš, mogu ići učitelju Maksu i reći mu da si ti uništila reket. Dođavola, Mia nije uništila reket, nego Keti. Moram ovo da snimim, niko mi neće verovati. Nigde ti ne ideš. Ova konverzacija se nije desila i ništa nisi videla. Treneru Keti, hoće li me izbaciti sa kampusa? Ostaćeš na kampusu ako budeš radila kako ti kažem. I prestani da plačeš. Treneru Keti, znam da ste fini, a ne zli. I da ste uništili taj reket samo iz ljubomore. Pa bravo, Mia, baš si pametna. Zašto li se ja mešam? Trebalo je da ćutim. Imam sreće. Niko mi neće verovati šta sam uhvatio. Okej, Bubble, bliži se dan zaljubljenih. Jesi li izabrao koja ti se najviše sviđa? Da, danas je zadnji dan i trebalo bi da odlučiš. Imao si dosta vremena. Dajte mi još par dana da razmislim. Ne. Imam neki osjećaj da si ti prevarant i da nisi najlepši. Da, samo šetaš okolo i pričaš gluposti. I mi trošimo novac na tebe. Kupujemo ti sladoled, pice, šejkove. Ne brinite se, devojke. Verujte mi, ja sam najlepši momak. I obećavam, odlučit ću danas. Ne verujem mu. Opet ću izbjegavati odgovor. Bonja, reci Bablu da izađe. Moramo se presvući. Ali neću, bit će ljut na mene. Ako ti smeta, ti mu reci. Ja ću. Bubble, izađi iz slačionice. Hajde napolje. O, ne, devojke. Ostaću ovde i zatvorit ću oči. Obećavam.
Ma da, baš nećeš viriti. To svi momci kažu. Hajde, izlazi napolje. Hajde, hajde. Slušajte vi njega. Zatvorit ću ja oči. Kako ti se sviđa na kampusu, Laura? Konačno, Angie. Oduvek sam maštala da idem ovde. Samo imamo strogog direktora. Ako prekršiš pravila, izbacit će te. Angie, ti si mi najbolja drugarica. Znaš da ja ne kršim pravila. Pa hoćeš li da idemo danas u klub posle škole da proslavimo tvoj prvi dan? Sviđa mi se ta ideja. Dođe, vola, šta on radi ovde? Dosadan si s tim Pennyjem, skloni ga. Kako to misliš, Laura? Onaj momak sa naočarama i Pennyjem u rukama. Misliš Benz? Da, to mi je bivši, on je budala. Raskinuo je sa mnom odavno, ali još uvek piše. Šta ima, devojke? Zauzeto. O, imamo novu devojku na kampusu. Šta se tebe tiče, ili nova ili ne? Skloni se! Tupani! O, nova je stidljiva. Krije facu. Skloni ruke, nisam stidljiva. Samo imam bubuljicu. Fuj, ti si bubuljičava. Haha, bubuljičava. Ko nam kaže, pogledaj se nekad u ogledalo. Angie, znaš li možda gde su teniserke? Puzzle samo zuri u njih. O da, primetio sam kako bulji u njih. Ne zanima me vaš puzzle i u koga bulji. Inače, gde je? Dugo ga nisam videla. Prvo kažeš da te ne zanima, a sad pitaš gde je. Ruke k sebi! Da, tražim ga. Vaš puzzle je od mene pozajmio 1000 dinara kad smo bili zajedno. Znaš šta, Angie? I meni je dužan 1000 dinara. Hej, bubuljičava. Čini mi se da sam te već negde video. Pokaži lice. Laura? Da, Tupane, ja sam. I ti si bubuljičav. O, zar ti nedostajem pa si htela da dođeš na kampus? Ti si sebični, Tupan. Laura je došla da studira. A i da sam znala da si ovde, ne bih ni dolazila. Benz, Benz, je li ova ista Laura o kojoj si mi pričao? Učuti, Benz. Pa, Laura, možemo li zaboraviti prošlost i početi iz početka? Nema šanse. Fuj, idemo odavde, Angie. Pa, Benz, jesi video kako sam je poljubio? O, video sam. O, Bubble, danas si bratu Dylanu kupio japansku hranu. Hija! A ti, Hija, kada će brat Dylan početi da kupuje bratu Bubble-u? Hajde, Bubble, nemoj da počinješ opet. Kupit ću ti najukusniju picu u gradu. Okej, držim te za reč. Jao, nisam oprao ruke. Bubble, nema potrebe za tim. Suši se jede štapićima, ne rukama. Ne pravi se pametna, Ponka. Znam da se jedu štapićima, ali mama kaže da uvek treba jesti čistim rukama. O, da, mama kaže. Idi onda, čekamo te. Aha, znam te. Poješeš mi sve. Ajde, pokaži mi ruke. Čoveče, i tvoje ruke su prljave. A ti, Ponka, dosta bolje, ali ipak prljavo. Kako prljavo? Pa oprala sam ih sad. Ni reči više. Prljave su. Hajde, peremo zajedno ruke. Kakvi tupani. A gde si ga upoznala? Zamisli to, u skate parku. Buljio je u mene i pao je sa skejta. Sažalila sam se. Sažalila si se? I kako ste dejtovali? Ah, dejtovanje. Rekao je da će me prijaviti policiji jer sam ga omela svojom lepotom. I pala sam na to. Sama sam birala. Možda je bolje da me prijavio policiji. Pa da, ajmo. Idemo. Tako si mi nedostajao, Kamil. Tako si lep. I ti si meni nedostajala, Milana. Ako želiš, mogu ti skinuti zvezde s neba. Zvezde? To je nemoguće. Sve je moguće za mene. Zatvori oči. Sada otvori. Ovo je za tebe. Wow, Kamil, tako si romantičan. Hej, Kamil, hoćeš li u kafeteriju? Malo sam gladan. Nije pravo vreme, Hulk. O, čoveče, pravo je vreme. A vidimo se kasnije, Milana. Devojke, čiji je ovo bomber? Ne znamo. Kako cool jakna, probat ću je. Bolje, ne možeš probati tuđu jaknu. Ova jakna nije ničija. Pa šta mislite, kako stoji?
Bolje je skini, inače će neko doći i imaćeš problem. Neću je skinuti, ničija je i zadržat ću je. Pa, imaš loše sreće s momcima. Da, da. Ko si sad pa ti? Zdravo. Mi smo tim teniserki. Hej ti teniserko, zašto nosiš moju jaknu? Odmah je skidaj. Ne treba mi tvoja jakna, evo, moja je bolja. Hej, ko ti misliš da si? Zašto se tako obraćaš mojoj prijateljici? Hej ti, mi pričamo kako hoćemo. Idemo odavde, devojke. Nećemo prljati ruke vama. Fuj, moram oprati jaknu posle ovih teniserki. Nikada nisam videla nekog tako drskog. Jesu svi na kampusu takvi? Nisam ih viđala do sad. Ali bez brige, srešćemo ih opet i vidjet će one. Glupe krave. Wow, pogledaj Kamil, neko nam je kupio sushi. Danas imamo sreće. Čoveče, sreća nema ništa s tim. Neko nas se plaši i poštuje nas. Imaš prava, Hulk. Bođavola, kako možeš jesti tim štapićima? Ja ih neću koristiti. Zdravo, treneru Keti. Lepo izgledate. Znam to. Zdravo, Keti. Ovo je moja drugarica Laura. I ona ide na jogu. Da, obožavam jogu. Treneru Keti, prelepi ste. Hvala, Laura. Drago mi je što ćeš dolaziti na treninge. O, neko je poslao poruku u grupni chat. Znao sam da si mali pokvareni patuljak, trener Keti. Jesi li poludeo, Max? Zašto me vređaš pred učenicima? Hej, Angie, Laura, idite i prošetajte. Okej, odosmo. Stojte, ne idu nigde. One su i moje učenice. Okej, Keti, sad znam sve. Zašto si uništila reket teniserkama? Uradila sam ono što sam htela. Iako i dalje budeš igrao tenis, i tebe ću uništiti. Kao i taj reket. I gore, glupa žirafo. Jao, to boli. Pun sam. I ja, sushi je odličan. Zapravo ja više volim rolnice. I ja isto. Mogao bih da jedem ovako svaki dan. Bio bih ogroman. Hulk, od sushija ne rastu mišići. Pa gde je naš sushi? O moj bože, pojeli su nam sushi. Kakav sushi? Kakav sushi? Onaj koji je bio na stolu. Nije bilo sushija kad smo došli. Ne znamo o kakvom sushiju pričate. Kladim se da su pojeli naš sushi. Da sam znao, poneo bi ga sa sobom. Pa šta ćemo onda jesti? Mija ima sendviče u rancu, pitaj nju. Sad bih pojao njih, ali i sendviči su okej, idemo. Drži svoje ruke normalno. Evo, držim ih normalno, hajde. 1, 2, 3. Hej, zašto me udaraš u stomak? To boli. Prestani da kukaš kao devojka. Nije bilo jako. O, puzzle, mislio sam da nećeš doći. Gledajte, momci. Jel te mama kaznila što kasniš na časove? Ili si pao u toaletu? Prestanite se smejati. Nije smešno. Nemate pojma šta se desilo. Reci nam, puzzle. Okej, slušajte. Hodao sam ulicom i gledao sam svoja posla. I odjednom, tri momka sa palicama su došla i gledala u mene. Ja sam rekao, šta vam treba, momci? A oni su bili kao, jel ideš na kampus? A ja sam bio kao, daj, šta nije u redu? A pitale su me da li znam teniserke. Ja sam rekao, da, ima jedna lepa plavuša. I odjednom su me udarili u oko. I ja sam bio kao, a momci, zašto? I oni su mi rekli, reci svima na kampusu da ćemo svakom polomiti noge ko priđe teniserkama. I nisam imao šta, krenuo sam da bežim i jurili su me 2 kilometra. Dođavo na pazal. Zamisli da su te stigli. Ma ne bi, ja brzo trčim. Pazal, nadam se da ne znaju gde je naš kampus.
Čak i da znaju, čak ih neće pustiti unutra. Inače, kako ćeš se sad vratiti kući? Lepo, pozvaću svoju majku, ona će me pokupiti. Začepite! Jao, devojke, moj bivši mi se javio. Upravo dolazi na kampus, kako zna da ovde studiram? Dođe, vola, ako dođe, napravit će nered. Bez brige, Bonja, ja ću se pobrinuti za njega. Sredit ću ga zatvorenih očiju. Nisi ti video njega. Nema problema, rešit ću to. Okej, momci, vidite ko sedi tamo. Moja devojka Bonja. Devojke, ovde je! Pa čao, šta ima? Šta želiš, zar si me pratio? Kako si me našao ovde? Bonja, moje srce bez tebe je... Znaš na šta mislim. Slažite se, momci? Da. A ko je Bubble? Gde je taj besmrtni? Naučit ću ga sada da ne dira tuđe devojke. Okej, devojke, moram da idem. Evo ga, Bubble, i sada ćete prebiti. Hajde sada, prebi ga vezanih ruku. Devojke, pomešale ste me s nekim. Nisam Bubble, ja sam Nice. Hej ti, repiću, hoćeš da bežiš? Jesi ti Bubble? Ne, nisam ja, momci. Govorim istinu. Aha. Hej, momci, ovi su me danas prebili. Šta, ovi ragbisti? Idemo da mi njih prebijemo. Hej, što si prestao disati? Si li se uplašio, šta? Hajde, hoće li iko ikog udariti? Hoćemo tuču. Tuča, tuča, tuča. Hej, nemoj da si bezobrazan. O, vidi, to je momak koga si udario danas. Nemoj da lažeš. Šta misliš da mu uplavim i drugo oko, a? Nije mu bilo jasno. Hej, slomit ću ti zube penijem što si mi udario druga. Slobodno, i onako nemam šta da izgubim. Prestani da pričaš. Došli smo po tebe, Bubble. Ovo će boleti. Možda da ne radiš to? Hoću. Tuča, tuča, tuča! Šta radite ovde? Ko je počeo tuču? On je! E pa, uhapšen si. Imaš pravo da ćutiš. Ej, policajče, nije bila moja krivica. Šta se događa, Amina? Izgleda da smo propustile nered. Lajkujte ovaj video, subscribeujte se na kanal, kliknite zvonce i očekujte nove epizode. Pozdrav!